¿Cómo caminan? Así de la noche está, está mirando. Miren, se nos lo tiene. Vos y la coche y el coche. Nema, mi nama je treba. Mislim da imamo još pola. Možda, da u njemu vidi što nije. Šta je to sve? Svoj šećer. Koliko si stavila? Pa onako. Pa daj, nema da se glupiraš, bre. Koliko treba? Pa nemam pojma šta si radila. Ma sad da bacaš to. Ajmo, ajmo, gotovo. Ajde, marš, bre. I ostalo. Ajmo. Evo. Evo, pismo Milice. Ajde, smo svi tu. Dobro, ali kratko. Idemo. Idemo. Sanja, pogledaj u crne. Žustro, žustro. Kaže, dragi zadrugari, svojim glasovima ste Kristinu odabrali za najvećeg foliranta u zadruzi. Većina vas je glasala za Zudnjinu i samim tim Kristina je ponela ovu nezahvalnu titulu. Osim toga što ste vi glasali za najvećeg foliranta, glasali su i gledaoci. I oni su imali prilike da odaberu ko je po njima najveći folerant u zadruzi i moramo vam reći da je ishod razliku u odnosu na vaš. Opa, bato. Opa, bato. Po gledaocima je najveća glasova dobila i samim tim izabrana za najvećeg foliranta Sanja. Dakle, po vama je titulu najvećeg foliranta ponela Kristina, a po gledaocima je to Sanja. I posle ja! Pozdrav, veliki šef! E, zato što se tiče Sanje, da ima mnogo ljudi koji juče su komentarisali kako ona manipuliše i kako sa mnom to, pa je mene isto začudilo što niko nije naveo Sanju da se folira, svi mislite da manipuliše. Pa zbog tebe, te li smo? Ja sam rekla da je Sanja, ali u odnosu na neke druge. Pa za mene onda vam hvala! Sigurno bi napravi Sanju, nisam teo zidan redom jer sam se mojio. To se zove. Ne, ne, ne. Nego bi mrsko bilo da... Isto rekli Sanja, zato što nama Sanja izgleda Beligra. Ali ona kaže, evo ja privlačim pažnju. Privlačiš pažnju, a u toleranci zbog matore. Sanja, bezopasno. Ođi s tobom, mi ćemo da pomognemo. Narode, imate predrasude prema određenim vrstama druženja i određenim ljubavima prema određenim ličnostima. Sanja je za nas bezopasna, za matoru je kobno. Ana! Ne! Milice, čali, svi njene oči ne lažu. Ja kad je pogledam, ja sve znam. Samo za tebe je to foliranje kobno, za sve nas je ne izbeni. Hote tero! Hote tero! Dođi, da te zagrlim ja. Hote tero! Dođi folirat u moj, dođi! Je lepo kažem da je to više ovaj... Kako se zove? Ne Mana, nego Vrlina. Sada definitivno, hvala vam gledalci, sad znam da Sanja manipuliše sa mnom. Da, tako je. Folirantu jedan.